Ćao, dobrodošli na naš kanal. Danas pripremimo fırında garnitürlü köfte. Šta znači to? Turski çufte iz renne. Za ovo šta treba? Jedan crni luk, jedan jaja i ne znam kako da kažem ovo, jedan beli luk, ovako. Belo brašno, so, začin, turski začin, ovo se zove baharat. Slatka paprika i prezle i pol kilogram inače meso. Ok, sada počinjemo.
Sada za sos bi trebao 1 kašika paradajz sos, 1 kašika ajvar, 1 mali čaša ulje, 1 kašika tuz. I topla voda treba čuti kao pola litar, skoro pola litar ili malo više. Vasto digs temperatura ima. Samo treba 15-20 minuta i dok bude, bit će spreman.